Znači, Janjuš je nekako čak i odbacivao te šale, odbacivao je da povezujete, govorio je stalno kako on tako kupuje mir, da mu je tako lakše dok se ne pređe granica. I opet to narod pita, završila se zadruga, niti Janjušu smeta, čim je Maja slobodna, čim nije u zadruzi, niti mu smeta što se oni tako malo zezaju, što gledalci ih povezuju. A unutra si stvarno čovek da ne zna pa da poveruje. Onako je non stop bio kada ga pitamo za tebe i za vaše šale govorio, ne, ne, kao ja to kao doziram jer moram. Tako da, Janjuše, što se to desilo pa se odjednom ne plašiš Maje i spajanja vašega? Unutra si toliko bežao od te teme i od tih pitanja gledalaca, onako baš si negirao da tu ima i onako i pozitivne energije, a sada i uživaš u njoj, što je meni opet drago, moram da... Da, pa eto viš kako je, koliko si isposlao da je bolje to kad je taj odnos bio takav, sada je ovako u ovom trenutku, sjedimo i sve je super. Ali ti je lepše ovako kad se smeješ i kad se zezaš, nego kad si... Bežiš po kući, beži. Pa dobro, tamo je baš i zajedno. Pusti me, neću da te pustim. Pomeri se, neću da se pomerim. Pomeri se, neću da se pomerim. Ma sve u svemu, lepo se... Lepo smo se slagali ove godine, stvarno. Sad još bolje u emisiji. Baš se lepo slažem, iskreno. Na što moram da te pitam? Šta sam ja primetila, ti reci ako grešim. Ok. Mislim da tebi smeta kada je neki drugi muškarac kojim je ona bila bliska tu u okruženju i da te to nervira da... A ovako kad ste sami, nekako se opustiš. Da, zato što tu nema muškarac i onda sam nekako siguran, ali... Ne, ne, ne. Ne da to ne pravi nesigurnim, nego prosto te smetaju ti kad pomisliš da ona imala nešto s njima, pa onako bežiš. Da, to da, to da. Na to mislim, naravno, naravno. Na to. Pa jest, ne mogu da lažem sad, stvarno jest. Jest. Jao, Janjuše. Majo, jel si ti razumela što ja pitam, jel ima smisla to što pitam? Skontala sam te, pa je to, znaš kako, ali nije to samo, joj Bože, sad sam izlazio. Nije to samo kod njega problem. To ti je problem generalno u muškom svetu. Znaš, muškarci imaju malo pojačan ego i nije prirodno da mi pod istim krovom živimo sa dva, tri bivša frajera, dve, tri bivše devojke. Znaš, kao u spoljnom svetu, zamisli sad u istom stanu, tri bivše devojke i tri bivše dečke. Ali izvini, ako ti nekog ne voliš, onda te to briga, jel tako? Pa jeste, ali uvek ti možda bude malo... Aha. Znaš, ipak si bio s tim nekim. Da. I malo ti... Malo sueta, malo ego. Tako je, i to uvek proradi. Tako da, što se ja... Evo, ti sad, na primjer, ljubom, evo, vas dvoje ste imali veliku ljubu. I sad ti vidiš, primjer dajem, naravno, ne mislim da si stvarno. Ali neku drugu devojku da ga tako... Jel ti imaš nešto? Pa sada ne. Ali, znaš ono, u zadruzi, kada smo bili, i sad vidim ja lupam da ga neko... Njega je šarmen. E, ja imam potrebu da dođem tu na krevet, da ja sedem da pričam neku svoju priču koju ni ne znam ni sama šta ću da pričam, pa da to hihihihihi... Da izdominiraš, što se kaže. E, malo, da. Znaš, bilo mi je to onako zanimljivo. Ali opet ništa zlonamerno, znaš, nego me to bilo mi malo da čačem. Tad, u tom trenutku. Čisto da vidiš da si dobrodošla još tu. A ti uvek si bila dobrodošla kod njega? Ma nisam baš uvek. Pa jesi, on tebe pomera sa kreveta, a nastavi da se zeza. Sećaš se onog tvog prilaska pa pokazuješ da ne možeš celulit, pa on, najde, makni mi se, pa ti tamo onda kreneš pa on nešto kao prokomentariš i ti se vratiš. Ili igrali ste se kao mačka i miš. Mi smo i u zadruzi tri kada smo počeli da se družimo dok to nije odneo brak šalu. Ja se izvinjam, ovaj ima na ovaj hit. Dobro, da. Dok nije vragodna. Ne mogu, evo, Janjuš je nas. Čekaj. Janjuš je oguglao na našeg momka iz publike. Da. Joj, sad te nisam... Joj, čekaj malo vode. Uzmi, uzmi. Majo, što ti je toliko smešno? Mislim, meni si ti simpatična. Ajde, ajde, si se smirila malo. Jesam. Ajde sad pogledaj, reci mi što ti je smešno toliko. Umrla sam. Šta? Janjuše.
Mislim da je Ješko malo ljubomoran. Da, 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 da. Joj, ono, vero mi nisam se skoro ovako probala u ovoj misli, kunem ti se. No, da, ali... Znam li ja. Dobro. I tebe javim što je ovaj momak simpatičan toliko. Meni naravno jesu svi, ali ovo posebno. On je legenda, evo bać. To je legenda. Opet mi pomoriš. Javim što je moguće da ne možeš toliko da iskontrolišeš ljubomor. Mrštiš se čoveku, a da malo pre i tebi bio simpatičan. Znam, ali mislim da nije okej to što radiš. Šta nije okej? Mislim da stvarno nije okej to što radiš. Da mislite da si ti tu sa nekom djevojkom, ja sad njoj dobacujem i sve to. Nije ništa ružno rekao. Šali se, momak. On je samo nasmeo, jel' tako? Ma da. A ja vidim da bi on... To bi slatko nasmeo. Ali nemoj da se kriješ, smek je zdrav i dobro došao. Slobodno se smeni. Moram da se puteš dobro. Skriš moje zlobodno si smijeno. Legend moja. Dobro. Joj, Ivana, verujem mi nikad jače emisije. Da. Ne znam gde sam stala pravo. Gospodinca ne može... Vidješ, Maja, šta si uradila? Publiku si pokvarila skroz i on isto. Ali Maja ga sad lovi, ne da mu mira. Kolo... E, ajde da nastavimo. Gde smo stali, Maja? Ne sjećam se, Ivana, veruj mi. Da. Ovo je neka posebna relacija. Miriko, nemoj, zdrav je smeh, jel' tako? Vidi, Janjuša, ti se veštačar smeješ. Ne, ja smeš. Joj, moj, Janjuš je malo ljubomoran. Malo, da, da. Dobro. Gde smo stali, Majo? Ne znam, stvarno. Janjuša, jel' se sećaš? Uf. Kod... Ne znam, pa ne krenem neku novu temu, šta? Ovo kao 8x8. 8x8. To je cifra. Dobro. 0677-300-300, slatko smo se nasmejali, evo, sad da nas pita čovjek što. Njemu još smešno. To